za svoje kutelu može tu za publiku. Kako je u dobre borbe! Prekinuli ste borbu, nije rekao glavni sudija Nadir. Dajmo povrće, vratite vi kako tjedne kukan. Pratim ja situaciju Nadira, tako Nadire. E sada Nadir kaže, sad je kraj. Nadir je rekao, Hajro Porča. Pozdravimo Herodina, ima li navijača Hajro Porča? Ima, ima, tako je. Naravno, kaže, pozdrav i odaziv za Tursova, našeg prijatelja iz Dortmunda. Za 13. i 14. i 5. Brin Klanac, Hakan, Sead, Lusika, Nadina, 2.